Dobro jutro svima, gledate Šenicu Radio Televizije Srbije. Sami znate po navici šta vas očekuje u dva sata programa koje smo spremili za vas. Skoro dva sata, bit će puno dobre gosti, puno dobre priče. Za početak, kad budete videli, bit će Ingrid iz Leskovca. Najlepša Leskovčanka u Šenici. Danas u Beograd. Dobar dan, počinje još jedna Šerenica. Sa nama danas prijatelji iz Vrdnika, studio pun fontana i slika, pa ćemo i do džeza, jednog mačora u čizmama, jedne princeze, ali na početku kud Ljubomir Ivanović Gedža i jedan Leskovac. Hvala Gedži. Verujem da svi znamo za filmove i serije, pa serije poput Otpisani. Ili Boljeg života. Film Povratak Otpisanih. Naprimjer, Vruć vetar. Tesna koža. Tesna koža. Balkan Ekspres. Možemo da nabrajamo dugo. Možemo, stavit ćemo tri tačke. U stvari, reći ćemo da je iza Aleksandra Ace Đorđevića ostalo 11 velikih televizijskih serija. Velikih, ostavio ih je i generacijama koje tek dolaze preko 100. Drama, 200 filmova i valjda je zato... Ko zna koliko pozorišnih predstava. Da, valjda je zato uvek iz početka kada na taj način govorimo o klasici i filma i televizije i pozorišta. I ovih dana u RTS klubu predstavljena je jedna knjiga, monografija upravo posvećena Aleksandru Aci Đorđeviću, naše koleginice Dragane Boškovića. Danas sa nama u studiju Predrag Đorđević, sin
Ali, jel možemo posle malo da pričamo i o slikarstvu? Može. Pitali ste ko je momak koji gore u ćošku slika? Konkurencija. Konkurencija stigla. Dobar dan, Peđa, dobrodošli u Šarenicu. Jel smijem da kažem drugarica iz detinjstva Ace Đorđevića, ali vašeg detinjstva, Zlato? Tako je. Zlata Numanagić, glumica. Pa hoćemo odmah na to detinjstvo. U stvari, to je priča koja je našla svoje mesto u ovoj monografiji. Da, zaista. Naime, ja sam u mojoj 10. godini života snimila, i to je bila jedna od prvih snimljenih na magnetoskop, inače se pre toga igralo uživo, drama Mark Twaina, Kobna pločica, a to je bio Aleksandra Đorđevića debi na televiziji. Sad ćemo da vidimo Zlatu kao devojčicu. Evo, evo je Zlata. Da, ovo je Ljuba Kovačević, glumac Narodnog pozorišta, koji je igrao Cromwella. Radi se o toj epohi Henrija VIII. I Cromwellovo vreme. Mi smo nabrali malo čas samo deo tih serija koja Aca radio. Da li reditelji neki put su po meni zapostavljeni toj varijanti? Svi znaju za ove serije. Ali malo ljudi zna, mnogo ljudi zna ko je igrao, ko je bio glumac, ali malo ljudi zna ko stoji iza toga svega. Ko je reditelj, gde je glavna palica dirigentska, ja bih rekao, u nekoj seriji ili nekoj pozorišnoj predstavi. To je tačno, na neki način i delimično tačno, jer Acu Đorđevića su svi znali. To tačno, ali kažem, generalno mislim da je reditelj ipak ima ogromnu ulogu, a nema toliko značaja u javnosti. Apsolutno, ali mislim da to reditelji i vole. Oni vole da su iza kamere, jel? Zato postoje glumci koji budu krivi za sve. Kakav je on bio? Se držao iza svega ili nije hteo prvi plan? Pa nije bio, da kažem, željan da postane zvezda lično. Uvijek je voleo da njegovi radovi govore o njemu, a inače je bio izuzetno elokventan i umeo je baš onako lepo da sroči i misao i rečenicu i bio prilično mudar čovek. Naročito za nas koji smo odrastali uz njega, svašta smo naučili od njega. Je bio strog? Pa nije bio baš onako da nas pusti. Ali mene lično je razmazio, pod navodnicima moram da kažem, zato što sam se toliko oslanjala na njega da mi je posle bilo mnogo teško da radim sa drugim rediteljima na koje niste mogli da se oslonite koliko ste mogli na Aleksandra Đorđevića, jer njegovo poverenje je zaista bilo ogromno u nas i onda je, naravno, stekao i naše poverenje u njega. Sad smo videli taj jedan deo kako radi sa glumcima. Peđa, jel smem da pitam, jel bio strog tata? Nije. Nije. Bio je vrlo dobar kao tata. Međutim, bilo je veoma teško živeti u njegovoj senci. Tako da da sam morao da pobegnem odavde i otišao sam u Ameriku i 45 godina sam tamo živio. I napravio svoju karijeru. I napravio svoju karijeru, tako da kada on dođe da poseti mene, ja ga predstavljam svojim prijateljima. To je moj otac. Peđa, vaš otac je, i to je u stvari negde i svedočanstvo i vremena istorije, bio svedok rasta i razvoja televizije Beograd. Kažu da je on nekako najbolje umeo da upakuje i pozorište, i film, i televiziju. A iz tog vremena kad ste vi ovde bili, kako je taj paket izgledao kod kuće? Ja sam normalno prvo hteo da budem bolji reditelj od njega. Na moju sreću nisu me primili na akademiju. Tako da sam završio u suštini kao slikar. Lepo ste završili. Zlato, uvek iz početka priče savremenika, kolega, dobrog dela onih koji su uz Acu i rasli kao ljudi i kao glumci. Pa da. Mnogo nas je radilo sa njim nekako kontinuirano. A Ace je voleo da čak i naše kolege koji rade po pozorištima u unutrašnjosti, takozvanoj provinciji, i njih je pozivao. I to vrlo uredno da igraju nekad manje, nekad veće uloge u njegovim radovima. Ja sam dosta sarađivala sa Acom i u pozorištu.
pa smo čak i u nekim neformalnim grupama imali više predstava. Ja mislim da smo nešto preko desetak, nemam tačnu evidenciju, ali sigurno nešto više od 10 predstava uradili zajedno, što je isto neverovatno, kad je bio toliko zauzet tim takozvanim mega serijama koje je radio. Ali otpisani. Da, treba sam da kažem te tajne tih serija koje su rađene pre koliko godina da traju i još će trajati. Mnoge koje se prave mnogo brže danas ili pre nekog vremena neće imati taj... Ali znate šta, AC je uvek držao do toga da ima kompletnu logistiku iza sebe za tako velike i zamašne projekte. A drugo, otpisani su postigli uspeh zato što je prvi put, ja mislim i u svetskom okviru, napravljeno nešto što nije ličilo na konvencionalni pristup Drugom svetskom ratu. I mislim da je to tajna otpisanih i da je taj rečnik koji je bio osavremenjen i da je to obraćanje i odnosi između likova su bili zaista fantastični. Tako da je Aca uvek znao da pogodi tačno šta treba da se radi. Mnogo vam hvala. Peđa, verovatno i vaš odnos do kraja bio tako nekonvencionalan. Da, nismo se tako puno družili kasnije. Hvala svakako što ste bili danas sa nama. Još jednom da kažemo uvek iz početka. Dragana Bošković, naša koleginica, autorka monografije, čitajte je. Muzika. Dobro, merimo njegovu. I to prava dobra, da. Naša. Može. I naravno, momci iz Narodnog ansambla pod upravom Siniše Vizintijević. Sa tvoje
Hvala, hvala Merima, hvala naravno i momcima iz Narodnog ansambla. Imaš li plan za letovanje? A gdje se kupaš, a gdje školjke skupljaš? Pa u Crnu Goru. A gdje ćeš na Ubudu? E, sad da sam dete, dobro. Kreativno i talentovno, sigurno bih bila deo konkursa. Ja bih te prijavio da je konkurs Dečeg kulturnog centra Beograd. Znaš šta, ja kad vidim Leontinu, ja sve tražim oko gde su klinci. Ja čekam neku pesmu. Princeza iz Čarolije, sve mi onako... Ja čekam neku pesmu, ali ovog puta nije pevanje. Ime različite asocijacije. Dobar dan i dobro nam došli, sad ćemo da otkrijemo sve. Gledali smo Leontina Vukomanović sa nama, Blažo Rađenović i Maja Lješević. Pa ćemo malo od Beograda do Budve, ali moramo da stanemo prvo kod Dečeg kulturnog centra. Moramo da imamo šta to mučkaju u Dečeg kulturnom centru. Jedan divan konkurs, jedna izložba koju možemo svi ovih dana da pogledamo. Fantastičan konkurs, rekla bih, zato što je za manje od mjesec dana stiglo preko 1000 radova iz cele Srbije. Zapravo, radovi su stizali od osnovnoškolske dece, dakle mlađi i stariji uzrast, od 1. do 4. pa od 5. do 8. I nisu samo deca iz Srbije, bez obzira što je to bio uslov da deca sa teritorije Republike Srbije pošalju radove, slala su iz srpskih dopunskih škola, iz dijaspore, iz inostranstva i svi su naravno imali pravo da učestvuju na našem lepom konkursu. Plan za letovanje je bio naslov konkursa. Deca su slikala željna svežeg vazduha, mora, peska. Ja pitam dete, a šta ti, čemu se najviše radoš sad kad budeš otišao na letovanje? Kaže, pesku. Tako, nacrtati pesak, to. Školjka već lakše, ali pesak. Ja dočekam more da utonem u so, a on čeka. Su bili dobri radovi, su bili dobri radovi. Ne shvatljivi. Ne samo da su talentovani, nego zaista je stiglo puno radova profesionalnih, maltene, jer su to i deca polaznici raznih ateljeja po Srbiji. I meni je mnogo drago što su nagrade prvobitno planirane tri samo nagrade, kao tri glavne nagrade. Jedno niže, jedno starije i jedno opšte. Međutim, kad smo shvatili da ne možemo da odlučimo žiri i ljudi iz ambasade Crne Gore koji su zaduženi za kulturu, onda smo mi samo onako priželjkivali da se još uveća fond nagrada i zahvaljujući tome, eto i Božo i Maja su darivali, iako nije bilo planirano. Prvo smo radili sve sa Nacionalnom turističkom organizacijom Crne Gore, ali onda su se uključili naši prijatelji Turistička organizacija grada Budve, Morsko dobro javno preduzeće i Turistička organizacija grada Tivta. I svi smo nagomili, nabavili 6 nagrada i tako poslali 6 čitavih porodica. Kad sam rekao malo čas, sada sam to smučkao u DKCB, mislio sam na Bo koje se mešaju. Mešaju se šareni. Ti bi tamo bio glavni. Sljedeći konkurs, nacrtajte šarenu. Ne, nacrtajte šarenicu. Može i tako. Šarenicu cijelu. Bravo, bravo. I vodimo ih na karavan letni sa nama. I pravo u Budvu. Pravo u Budvu. Majo, tokom raspusta, to je neki okvir datumski. Jeste, mi smo se zaista sa zadovoljstvom uključili u čitavu akciju Dječjeg kulturnog centra iz Beograda i Nacionalne turističke organizacije Crne Gore. Kada je došlo, kao što Leontina kaže, do momenta da treba još poneka nagrada, zaista sa zadovoljstvom smo opredijelili nagradu u saradnji sa hotelom Mediteran iz Bečića za jednu petočlanu porodicu tokom avgusta mjeseca da budu naši gosti u Budvi i vjerujemo da će se lijepo provesti jer s obzirom da već u Crnoj Gori situacija pandemija popušta. Pa jeste, gužva je. Zapravo prvi priliv turista, odnosno gostiju, došao je tokom prvomajskih, a ujedno i naših uskršnjih praznika. Tako da smo imali onako prvi vidljiviji priliv gostiju gdje zaista Budva liči onako malo na sebe. Jeste spremni za sezonu? Vrlo. Turistička privreda je spremna. Hoće se držati manifestacije neke koje su standardne kao grad, teatar i tako dalje? Hoće biti ti stvari? Hoće. Grad, teatar, zapravo, hvala na pitanju. Grad, teatar je zaista pripremio jedan program koji teče od 10. jula do 20. avgusta i za tih 41 dan imaju preko 45 programa. Dakle, vrlo je i dalje prisutna saradnja, koprodukcija između grada, teatra i srpskih pozorišta prije svega, tako da će ne samo pozorišta i poznate otvaranje je 10. jula i bit će Krvava svadba koja je koprodukcija između Grad teatra i Srpskog pozorišta, tako da bit će u toku tih 41 dan zaista imati šta da se vidi. Tako je. Ovo su, da napomenemo, nagrade za kompletne porodice. Tako je. Porodice, mi nismo gledali koliko ima porodice, pitala sam decu na dodeli nagrada, mi smo održali jedan konkurs. Između 12 i 15 članova. Da. Ja sam i netka. Ja mislim da moramo uticati natalitet, tako je. Da. Pokušavali smo nekako da kao
upozorimo da se tiče uže porodice. U konkursu je naglašeno uža porodica. Baba i deda su morali ostati kod kuće. Da, da, da. Javit će im se ovaj, pošto će ukinuti roaming. Nema roaminga, bit će i selfie, da. Blažo, pričali smo o roamingu, ali ovih dana se interesujemo i zanima nas ona priča oko ležaljki i oko toga da li ćemo moći da pristupimo svakoj plaži. Tako je, upravo kako i kažete. Roaming očekujemo da se ukine u narednom periodu, ako već nije. Ali ono što je jako bitno i za vaše gledaoce, naravno i za kompletnu javnost, je da su plaže na Crnogorskoj obali kompletno i spremne, da dočekaju u punom kapacitetu sve turiste koji budu zainteresovani za našu destinaciju. Kvalitet pijeska i vode je na jednom vrhunskom nivou, tako da očekujem da će dosta biti plavih zastavica koje su, da, kao što znate, međunarodna ekološki standardi priznati. I na taj način ćemo dodatno uticati da taj kvalitet koji sami turisti budu osjetili na Crnogorskom primorju bude na jednom najvišem mogućem nivou. Morsko dobro, što bi se rekao. Morsko dobro. Ima li dovoljno kamenčića na plaži u Petrovcu za mene? Samo za mene. Samo za mene kamenčić. Također je vrlo bitno i da kažem da su i uslovi ti koji su na plaži prisutni za ovu turističku sezonu jako liberalizovani u odnosu na prethodnu sezonu, što će reći da turisti gotovo neće osjetiti da su na snazi mjere izazvane epidemijom koronavirusa. Tako da naše plaže su otvorene, spremne. U svakom slučaju svi su dobrodošli i mi očekujemo već, ako se kaže, po jutru dan poznaje. Znači, od 1. maja je već krenulo i iskreno se nadamo jednoj uspješnoj sezoni. Plan za leto zakuci. Prema tome, zaboravite onaj vic, konobar meni jedno pivo, a viđi jedno dobro, si jedno meni kad prolaziš pred frižidera. To nije tako. Su ljudi koji su fini, uslužni i koji su dobri domaćini. Tako. Uvek, da. Dobro, hvala. I mi, Dečiji kulturni centar Beograd, pokazali smo se, ja se nadam, kao dobri domaćini našim drugarima iz Nacionalne turističke organizacije Crne Gore i njihovim gostima. I pored ovog konkursa, ja već vidim da smo napravili saradnju, jer je i direktorica Nacionalne turističke organizacije rekla da ćemo napraviti još konkursa sa ovakvim lepim i vrednim nagradama. Tako da, deco, pratite sajt dkcb.rs i pratite aktivnosti Dečijeg kulturnog centra ne samo u likovnom smislu, već biće svega i literarnih sastava, biće i naravno festivale, manifestacije, u toku su brojne naše akcije. Evo, danas je Fedeho još uvek u toku, završnica festivala horova kod nas, a i čekaju nas letnji program i letni besplatni program za deco. I iz komšiluka glas, mnogo lepo peva i deca, da znaš što probamo kad čujemo iz dečije. Da, mi sklapamo poruku za Šarenicu i stalno vas slušamo. Znam, mi smo stalno kod vas. Bilo je predivno u Tašmajdanskom parku juče. Yes. Dakle, zaista su djeca pokazala svoje talente. I meni je drago što su došla deca da dobiju nagradu, koja su osvojila nagradu iz Vlasotince, iz Kikinde, iz Kraljeva, iz Subotice, Sombora. Znači, dokle su sa svih strana. I, naravno, napravili smo im koncert, ne samo nagrade. Hvala vama što ste došli. Hvala puno. U Šarenicu. Hvala puno. Potrebna je samo lična karta i dalje za Crnu Goru. Ne treba nikakav PCR test. Dobro. Odlično. To je, e, to je lepa vest. Ako bi me pitali... A nama je muzika potrebna. Ako bi me pitali, ko bi pevao? Da, ko bi pevao? Pa, u tvom kraju, recimo, Aleksandra Tadić, može? Tačan odgovor.
Ne pada mi napomenu da pokažem koliko je duga naša istorija i koliko traje, ali slažeš se da svaki predeo i svaki grad, možda i svaka ulica u Srbiji, u bilo kom gradu, ima neku svoju istoriju. Hajmo o istoriji jedne ulice. Može? Jedan vremeplov, jedna istorijska šetnja ulicom Kralja Petra u priči Lidije Samardžijević. Ulica Kralja Petra skoro da spaja dve reke, povezuje tri religije. Prva je popločana kockom umesto turske kaldrme. U njoj su otvorene prva knjižara, apoteka, pošta i hotel, o čemu danas svedoče table sa natpisima. I svako ko je nešto značio u trgovini u Beogradu, nekako je neminovno upravo u Kralja Petra, odnosno tadašnjoj Dubrovačkoj ulici, morao da ima svoj lokal. Ovde se nalazi i prva robna kuća u Beogradu, prelepa zgrada u stilu secesije, čuveni robni magazin Bentiona Bulija. Poslednja zanatska parfimerija takođe se nalazi u ovoj ulici. Međutim, nije samo trgovina bila od jedinog značaja. Kada je reč o zabavi, u najstarijoj kafani kod nas postavljen je prvi sto za bilijar. I to nije sve. 1896. godine, maja meseca, Hugo Bulli dolazi u Beograd i sa sobom donosi prvu kožnu fudbalsku loptu. On pri tadašnjem Sokolskom savezu, najznačajnijem sportskom udruženju u to doba, osniva loptačku sekciju i 12. maja 1896. godine na donjem gradu Beogradske tvrđave kod Nebojšine kule igra se prva fudbalska utakmica. A gde je fudbal, tu je i košarka. U ovoj školi odigrana je i prva košarkaška utakmica u našem gradu. Odigrana je 8. oktobra 1923. godine, a to je tu nekim sticajem okolnosti, budući da je jedan Amerikanac koji se zvao William Wilder došao ovde sa nekom humanitarnom misijom i našim sugrađanima ukazivao kako se igra košarka. Zanimljivo je da je košarka u to doba preporučivana kao sport za decu i ženskinje, budući da, kažu, nije bila gruba, nije nasilan sport. Škola je značajna iz zaista nebrojeno razloga. Prvo, uradila ju je prva žena arhitekta u Srbiji, potom to je prva škola koja je imala sanitarni čvor u okviru same škole i imala fiskulturnu dvoranu. Škola je poznata i po tome što je tu u suterenu škole vajan i današnji simbol grada Beograda, Meštrovićev pobednik. U ovoj školi u drugoj polovini 19. veka, tačnije 1846. godine, počelo je da radi i čitalište beogradsko. I tu je onda počela da radi i Beogradska berza, odnosno neki oblici Beogradske berze, jer u čitalište su stizale novine, u novinama su se nalazile kursne liste. Beograd u toj negde sredinom 19. veka imao je 42 valute u optici i onda je jako bitno bilo, jel, da znate koja je kursna lista. Posebne priče kriju i najlepša zdanja u ovoj ulici. Ovde se nalazi kuća jevrejskog trgovca tekstilom Arona Levija, kuća koju većina Beograđana zove kuća sa zelenim pločicama, a u stvari je kuća trgovca Stamenkovića. Tu je i Palata Narodne banke. Tu se i nalazila kuća u kojoj je živeo naš poznati komediograf Branislav Nušić. Momo Kapor je jednom napisao: kada bih imao samo pola sata da nekom strancu koji ne zna ništa o nama pokažem ko smo, šta smo i od čega smo napravljeni iznutra, proveo bih ga ulicom Kralja Petra. Čini se da je bio u pravu. Imam jedan poklon za tebe. Dobro. Nije ti još rođendan. Dobro. Ali evo jedan predrođendanski poklon. Znaš kako, mnogo je lepo kad se spoje i Ibar, i Morava, i jedno platno, i to sve onako u džez varijanti. A to ume samo Vlada Maričić. To moram da čujem onda. Izvoli. Hvala. Vladimire, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, bolje opet. Pa je li teško spojiti Ibar i Moravu sa džezom? Pa, što ono šaljivđije kažu, pogotovo moji Šapčani, čivijaši, prvih 30 godina je teško, a posle je nešto lakše. Posle ide samo. Kao Ibar, jel? A eto Ibar, nadam se da mi moji Šapčani neće zameriti što nije ime Sava. Želim da se zahvalim RTS-u i da se zahvalim PGP-u na poverenju ukazanom.
Ovaj CD predstavlja, ja to volim da kažem, redefiniciju srpske tradicionalne pesme. Dakle, to su moje autorske kompozicije inspirisane narodnim pesmama. Dakle, zato što sam uneo tu jako puno autorstva i naravno ta džez improvizacija koja je karakteristična za džez muziku. Da objasnimo, znači ljudi džezeri znaju note, sviraju po notama, ne svira svako svoje. Pa i dirke, ali, i crne i bele, poznajemo svoje. Tako je, ali improvizacija je dobrodošla. Improvizacija je taj zaštitni znak džeza. Ona ne postoji, ona sad postoji u world muzici, ali ne tako organizovano i da se izučava na akademijama kao džez. I tu su sad stvarno neke od najpoznatijih numera kao što je... Stani, stani, Ibar Vodo je postala već tradicionalna, mada je kompozitor Dragiša Nedović. A ove druge su stvarno tradicionalne kao što je ovaj Moravo. Onda mi kažemo gde si dušo, gde si rano. Ja sam je nazvao Prekor. Prekor? Da. Pa neko prekoreo, a gde si to? Pa onda tamo ima... I onda smo uradili, recimo, spojili smo... Ja sam u stvari napravio kombinaciju 10. i 8. Mokranjčeve rukoveti. To je to platno. I to je to platno, zato što je Biljana platnu Belašina. Bela bojarka, crna bojarka. Bela bojarka, crna bojarka. Mi imamo tih nekoliko bojarki. Evo, i tu je Narodni orkestar, moji drugari, koji tako dugo i pažljivo i uporno čuvaju našu tradiciju kroz svoju svirku. Imaju te dve, tri bojarke, čak i tri bojarke imaju. To su u stvari tri varijante. Nisu ni čak iste te pesme. Ja sam izabrao te dve koje su po meni karakteristične, ali smo ih naravno stavili u redefiniciju, kako ja volim da kažem. Ne, ni obrada, ni aranžman, to su malo zastali termini. Redefinicija je možda najtačnija. Šta ćemo da čujemo danas u Šerenici? Pa, odabrao sam da odsviram bembašu. Mislim da... Ovako za solo klavir, pošto nisu sve kompozicije za solo klavir, neke bolje zvuče u bendu, a neke su za solo. Odsvirat ću bembašu i poznate, mislim, tako da... Divno. Ako nemate ništa protiv. Mnogo vam hvala što ste bili, klavir vas čeka. Hvala, slušamo vas, ne zaboravite... Hvala, Lado, ne zaboravite da nabavite, ako niste, PGP RTS-ovo izdanje, a to je ovaj divni CD kvartet. Ibar. Tako je. Izvolite, Lado. Uživamo. Thank you.
Hvala, Vlada, puno. Hvala najlepše. Predivno, mnogo vam hvala. E sad ovako, neko od najboljih svetskih jela nastaju tako što više sastojaka. Ovde uzete jedan dobar džuveč, onda stavite dosta narodne muzike, uzmete malo ove vode iz ove fontane ovde i po koji kamenčić. Pa malo gledate ove naše slike, mislite o gastronomiji. Dodamo i dobru trpezu. Prizovete prijatelje iz Vrdnika i, na primjer, najavite početak gitar arta u Beogradu. I sve to dobro promešate. Ali pre nego što vam ne zagori, odgledate reklame. Gledajte dalje šarenicu Radio Televizije Srbije. Već smo uživali uz pesmu Meri me Njegomir, ali ovoga puta prvo malo razgovora, pa tek onda uživamo još uz muziku. Dobar dan, Merima. Dobar dan, dobro nam došli. Hvala vam na pozivu. Čestita vam cijela ekipa Šarenica na jednoj izuzetnoj nagradi. Gledali smo svi finale Sabora narodne muzike u četvrtak uveče. Pa evo da objasnim ako slučajno neko odgledalce. Znate šta, ja se danas potpuno drugačije osjećam. Jer ja sada, ja sam sinoć dobila nagradu, naravno strukovnu nagradu od sindikata estradnih umetnika Srbije. A nagrada glasi ovako, kaže nacionalni istaknuti umetnik Republike Srbije. Pa zar nije to? Pa zvuči, Merima. A dobila za životno delo. Za životno delo. Ništa, rekla sam, to je priznanje za sav moj dugogodišnji rad, a reći ću i koliki. Reći ćemo dosadašnji. Dosadašnji, evo možda, ja to smatram, ovo je moja jubilarna godina. Ja sam 1. maja sledeće godine će biti tačno 50 godina da pevam. Ćemo da pravimo rođendan u Šarenici. Pravimo rođendan, pravimo koncert i pravimo žurku. Hvala. Kako tako dobar glas sve te godine? Pa ne znam, ja uvek kažem, ja mislim da se to rodi, ja sam srećna da sam to dobila rođenjem. E onda naravno, zavisi kako ga... Mora da se čuva, moraš da vodiš računa o tome, moraš da deliš svima taj svoj glas, da ne budeš sebičan, nego da pevaš i da uveseljavaš druge. Mislim, to je misija svakog ko zbilja dobije rođenjem tako nešto. Mnogo vam hvala, smeškaju vam se momci iz Narodnog ansambla i pod maskama. To su moji divni prijatelji pre svega i moje kolege. A ja ću otpevati, s obzirom da je sinoć bilo i takmičenje, otpevaću, da, preksinoć. Pa slušajte, tako smo kasno došli da ne znam koji je dan. Pesma kojom sam pobedila na Mesamu 96. godine, Bol bolujem i evo te pesme večera. Da se malo setimo i toga. Merima Njegomir, za vas čestite. Hvala. Hvala, hvala. Hvala puno, Merima. Rekli smo vam, tu su nam prijatelji iz Vrdnika, pa onako sloj po sloj sve lepote. Dejan Pičinović, generalni menadžer Kruških termi, pored mene. Dejane, dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. I nekoliko puta se ekipa Šarenice tokom naših letnjih karavana uverila koliko je zapravo lepo sve ono što vezujemo za prve terme u Srbiji. Na pragu još jednog leta, još jedne sezone. Jeste li malo odahnuli? Iskreno da kažem, u ovim trenucima, zahvaljujući popularnosti koju ostvarujemo kao rezort Fruške terme, mogu da se pohvalim da imamo zaista puno posla, da puno gostiju dolazi kod nas, da su prepoznali naše kvalitete i našu ponudu. I to zaista dobro funkcioniše. U nekom narednom periodu očekujemo još više posla i pripremamo se za sledeću godinu. Već sada pravimo planove za sledeću godinu. U ovo vreme sledeće godine nadamo se da ćemo imati otvoren još jedan kompleks sa 4 otvorena bazena. A trenutno mogu da dam jednu ekskluzivu. Neka ekskluziva, o tome se priča. Tako je, da ćemo sledeće nedelje, pored toga što smo prve terme, pored toga što imamo premijer Aqua kao prvi adult hotel ili ti hotel samo za odrasle. Tu je Fruška Gora, nacionalni park, nekako je sve blizu, ne mora da se bude samo u hotelu. Naša velika prednost je što se nalazimo između dva najveća emitivna centra u Srbiji, znači između Beograda i Novog Sada. To je bukvalno na 25 minuta od Novog Sada i na nekih 45 minuta od aerodroma Nikola Tesla ili ti neki sat vremena od Beograda. Na južnim obroncima prvog nacionalnog parka u Srbiji. Ponuda koju imamo je vrlo kompleksna, znači od veliku salu za organizaciju venčanja. Imamo takođe i novi hotel Fruške terme, naš najveći objekat sa nekih 200 smeštenih jedinica i velikim bazenskim kompleksom koji broji 8 bazena sa termalnom vodom.
I da, profilisali smo se u svim pravcima, znači konkretno Fruške terme hotel definišemo kao porodični hotel i to zaista jeste tako. Imamo odvojene prostore i igralište za decu i bazene za decu i tobogane i neke pećine gde će oni da se igraju i tako i nagradu za najinovativniji medical spa. Mnogo vam hvala. Odmor za telo i dušu, ali kada se onako skroz odmorimo, moramo lepo i da jedemo. Slobodane, tvoj red. Šta se možemo pronaći kad dođemo tamo u terme? Pa, kod nas možete između ostalo pronaći jagnjeće kotlete koje se spremaju sporim kuvanjem, zatim termičkom obradom u rejerni, na mladom krompiru, grašku. Je to krompir tamo, jeste? Mladi krompir. To onaj prvi tanje, znamo, to su kotleti koje ne zna, one koske, što bi mi rekli laici koje vire odande. To je jako lepo sa demiglas sosom od jagnjetine, znači od jagnjećih kostiju se priprema. Ceo dan je potreban da bi se taj sos napravio. Sos od kostiju? Tako je, od jagnjećih kostiju, da. Bravo, to je dobro. To je demiglas. Onda imamo ovako losos koji se sprema sa mediteranskim sosom na politen, na pire od graška. Dosta se koristi taj pire od graška? Pa uglavnom mi gledamo svaku namirnicu, tretiramo pojednako, znači i karfio, grašak. Da, volimo da se igramo s namirnicom, imamo tu slobodu i bavimo se gastronomijom, što se kaže, od svega može nešto se napravi ukusno. Da, dobro. Biftek, naravno, na pireu od batata, sa pireom od graška, kombinacija isto. Ovako, pored toga je pačetina koja se priprema sa pireom od paštrnaka. Sos se priprema od Bermeta, od naših lokalnih proizvođača. Inače, to je vino koje je prepoznatljivo na Fruškoj gori, slatkog ukusa, priprema se od starog vina. I zanimljivo je zato što sadrži preko 20 vrsta trava u tom vinu, tako da je jako aromatizovano. Recimo, neki internacionalni specijalitet, to je mozzarella u pršuti sa tempurom pohovana i recimo neka piletina, tako da u suštini mi, kako da kažem, imamo i lokalne stvari, i lokalne proizvode. Recimo, ovde imamo pripremljene i naše domaće sireve koje su sa Fruške gore u maslinovom ulju. Znači, pripremamo sireve, uzimamo sireve od naših lokalnih proizvođača koji koriste, recimo, orase, lešnike, suve, kajsije, sve što je domaće, ruzmarin, suv. I tako da raznorazne sireve imamo u našoj ponudi. Isto tako i... Ali ovo je kompletno jedna moderna kuhinja. Tako je, tako je. Zastupljeno je. Znači, mi mislimo globalno, ali trudimo se da koristimo sve lokalne proizvode kako bismo približili našu gastronomiju našim turistima koji dolaze da nas posete. Da. E, zašto sam ja rekao da je Jelena slatka? To je zato što Jelena zna sa svojim timom tajnu svih ovih slatkiša ovde. Ali imam pitanje za vas. Naravno. Da pogodite. U šta sam se prvo zaljubio na prvi pogled, a nisam ni probao? Šta mislite, u šta? Jednom imate priliku, pogađate. Pazite, šta je to? Rolovane baklave sa orasima. Da. Molim da se imam veliki aplauz za rolovane baklave sa orasima. Inače, jedini dezert koji danas nije napravljen od voća, tako da... Samo to? Da. Znači, nisam voćni tip? Nisam. To se vidi po meni. Dobro. Ovo deluje bolje nego nacrtano. Ovo ne može ovako da se nacrta, da znate. Sad, vaš tim, šta sve još sprema? Šta je ovo? Sve voćno varijanta. Pa nakon što je kolega nabrojao ovako divna jela koja su pripremili i servirali. Tako je. Imamo i dezerte koje moraju da prate ta jela. Trudili smo se da prezentujemo danas na vašoj trpezi dezerte sa voćem, gde najviše dominira jagoda, naravno, jer se ona danas nalazi najviše na našim pijacama, jeftina je. Također, to je lokalni proizvod. I ovde imamo popularni red velvet kolač sa crvenom koricom i vanilom, zajedno sa jagodom. Torta od pistaća i bele čokolade. To je ovo ovde? Tako je. Dobro. Ovo je tart sa jagodama i limunom, limun kremom. Šta je ova lepota ovde? Mus od čokolade zajedno sa jagodom, naravno. Čokolada i jagoda? Tako je. To je kao Ana i ja. Kombinacija koju mnogi vole. Da, a to je to, pa znao sam. To je čokoladno-voćna kombinacija, ovo je voćna kombinacija. I onda ova torta božanstvena, što bi rekli svežije. Kao cheesecake sa jagodom. Sa jagodom? Tako je. Izrežen obacio da bi da vas vode kuće, ali mogu da kažem ste vi najdrži moj gost danas. Hvala. Imamo i lokalne proizvode kao što su štrudla sa makom i rogačem. Štrudla s makom, vrdnik, normalno, pa ne može. Znate ljudi šta se radi kada se ovako pojede dobro kod vas? Onda se otkači potpuno. Uz Aleksandru Tadić, uživajte u nastavku. Hvala vam što ste bili sa nama. Hvala vam. I ulepšali studio. Aleksandra, izvolite.
Aleksandra. Profesor dr. Vojislav Perišić za nama, gastroenterolog. Profesore, dobar dan i dobro nam došli. Bolje vas našao. I sad evo, pred još jedno leto, onako vrućine i pred letnje mesece, da mi onako stavimo na tabelu sve ono što neće da nam smeta i što neće da nam izazove probleme sa digestivnim traktom, pre svega. Pa da vam kažem pravo, zelena pijaca je veoma, veoma bogata. Treba se prošetati, pogledati, možda malo prelistati što piše u ovim periodikalima, razgovarati sa bakom i dekom i onda izabrati. Naravno, popravio sam da sve to bude ukusno. Dakle, ono što je značajno, ima mnogo svežeg voća i povrća. Znači, antioksidansi, molim da se zapamti, mi smo bombardovani sa ksenobioticima. To su hemijske substancije, veštačke, kojih ima svuda oko nas, koje su lipidno rastvorene i ulaze u naš organizam. I onda one se konvertuju jetri u vodeno rastvor da bismo izbacili. E, u toku te konverzije tip, a to su pre svega pesticidi. Sad će zapisati četvrtu stvar. To su oni gde se sudovi peru. Vi znate čuvenu aferu zašto je vrađala jedna serija francuskih voda Perrier iz Amerike. Nisu dobro prane flaše pre punjenja. Mora da bude duplo pranje. Znači, oni se strašno zadržavaju u posuđu i onda ulazu u naš organizam. Da bismo mi izbacili, to su ksenobiotici, konverziju jete slobodne radikale i to je kancer. Otud eksplozija kancera. E, sva ovo je zeleni sveže. Ako se dobro opere, ima antioksidanse. Idealno vreme za odbranu od tih kancerogenih materija. Šta to znači? Treba peremo 15 minuta neku voćku ili šta? Bravo. Dugo. Jel tako? Bravo, svaka vam. Hoću da vas pitam nešto drugo. Dok ja donesem neke dve namirnice da vas pitam nešto, a to je svašta jedi mi koji svašta jedemo i mešamo hranu. Jel grešimo? Ne. Kad natrpavamo sve u sebe. Ne natrpavamo, nego slažete sve u sebe. Slažemo sve u sebe. Slažete sve u sebe. Pa ako se dobro slažemo, profesor, onda ovako lepo izgledamo. Sad imam ja test za vas, sad ću i sa mnom da nastavite. Da li je veći problem ta kombinacija u slaganju ili količina uvek? I jedno i drugo. Treba slagati, a količinski ne preteravati. S tim, još jednu stvar da vam kažem. Hrana ima jedan vrlo značajan psihološki efekt, to se zove se euforijski efekt hrane. Šta to znači tačno? Da nam bude lepo. Da nam bude lepo. Ne samo jesti i... Da ne bude da brekćemo, što bi se rekao kolokvijalno posle hrane. U glavi lepo. Evo ga doneo Slobodan deo zelene pijace. Pogledajte, molim, pogledajte. E sad, vi recite mi šta birate od ovo dva. Evo da vam kažem. E, hvala vam. Kome, profesore? To je, ovo je izvanredno. Povrća koju ja volim. Pazite. I ovo je povrće koje ja volim. Crvena paprika. Dobro. Molim vas. Antioksidansi, vitamin C. Crvena paprika ima više vitamina C po jedinice žine od pomaranđe. Od limuna? Da. Isto? Apsolutno. Ma Bog je dao ljudima na svakoj tarci zemaljske kugle ono što mu treba. On ima tamo pomaranđe, a nama paprike. Gledajte dalje, brokoli. Vidite kakav brokoli. Brokoli. Sjajna stvar. Za bebe odlična stvar. Antioksidantne materije. Sjajno. Za varenje perfektno. Idemo dalje. Celer. Dobro. Sjajna stvar. Keleraba. Ovo. Plavi paradajz. Balancani, što kažu Italijani. Balancani. Slajsovano, grilovano. Pa to je bolje nego... Da biramo. Molim? Da biramo. Kako nam se sviđa? Sve mešajte. Kad odete u dobar restoran, italijanski, a oni će vam sve na onoj žici. Malo ovoga, malo ovoga, malo ovoga. I lepo izgledati uz ono što će ići na kraju, a to je meso, meso. Dakle, sve ovo ide. A ovo nije skupo, pazite, ovo nije skupo. Pa dobro, to nema samo italijanski mimi kod nas. U našim restoranima povrće grilovano, povrće na milion načina. Ali vidite ovo, profesore. Ovo je orah, divan. Ovo je sreća. Ovo je sreća, sreća, radost, tako se zove ova pita. Gledajte ovako, gledajte ovako, gledajte ovako. Gospodine Šarenac, vi ste očigledno pametan čovjek, ali i instruiran. Molim? Delimično. To ja kažem. Vi ste pametan i instruiran čovjek. Gledajte ovako. Ima dosta slatkoga, slatkih stvari. Poznato je da u našem telu postoje endokanabinoidi. Tačno. Znači, imamo naše morfine i endokanabinoide. Pa znači, kad uzmemo ovo, prvo dignemo raspoloženje, jer evo nama naši kanabinoide. Zato se to uzima na kraju obroka, da digne raspoloženje, da bi išlo toga i nešto lepo vino. Što kažu čikasijan mehaničar, sve ima svoje.
Prema tome, to da. Naravno, koliko, profesore? Jednu, dve? Molim? Čega? Koliko smemo? Tepsiju. Kaže Ana jednu, dve, a krenu tepsiju jednu, samo dva dve. Komada. Samo dva komada. Samo dva komada. Dobro. Ali mi smo srećni što vodimo Šarenicu ovako veseli, delujemo, pojedemo svaki dan 15 komada. Mi dok gledamo, mi se zasitimo, profesore. Da, mi ne jedemo. Polje sa voćkom. Jednom jabukom. Englezi kažu, kralj voća je jabuka, a kraljica je kupus. Cabbage and apple. To su glavna voća. Je li voćka dobra kad je ovako presna ili kad je u kolaču? Sad će Ana presna. To vas pita. Presna. Ja, temperaturu uništava vitamin C. Mislite? Sve što je grejeno, vitamin C propada. Ništa nismo radili. Jasno. Ništa nismo radili. Ali profesor je... Mnogo vam hvala. Mnogo vam hvala na ovim savjetima. Ovo ne znam da li je dijetalno. Jeste kako nije po voćka, profesor. Je li voćka? Pa, jeste. Samo što kažu, mali komad. A mi u nastavku, ja sam sad ovdje jednim punktom sa Kristinom Beganović. Dobar dan, Kristina, dobrodošli. Uzmite samo mikrofon da vas čujemo. Tako je. I sad pričamo o ovim divnim fontanama i, pa mogu da kažem, kućnim ukrasima u nekim stvarima, ne o fontanama samo. Da. Koliko dugo vi ovo radite? Moj suprug se bavi time skoro 20 godina. Bravo. I u posljednje vrijeme smo postali malo kreativniji i malo slobodniji. Inače, njegov deda je grnčar i zato i ubacujemo grnčarske elemente. Htio sam da pitam, je li u osnovi grnčarije ili samo elementi grnčarije su u tim fontanama? I u osnovi je grnčarija, naročito kod ovih kaskadnih saksija, koje smo, to nam je neki najnoviji proizvod koji je premijerno kod vas u emisiji. Prepoznali smo potrebu ljubitelja sukulenata, oni imaju problema s prostorom. Pa smo onda to tako napravili da na jednoj saksiji... To je kao mala stambena jedinica za sukulente. Jeste. Mnogo lepo izgleda da vam kažem. I ovo je kao deo saksije, ili tako? Jeste. I ovo je pravo? To je grnčarski element, da. I prave su biljke koje se lako održavaju. Evo onda ja malo čas pitam ovo šta je ovde upored ove fontane, a to je, kako ste rekli, čuvarkuća? Isto je čuvarkuća koja je prava. Posuda je izolovana, može se zalivati, može se održati. Zalivili crpi vodu iz fontane. Zaliva se. Zaliva se za sada. Toliko pametni još uvek nismo. Recite mi, ove fontane divne izgledaju, ovo je za kućnu upotrebu, ali tako možemo da imamo u svom domu? U suštini namena jeste za zatvorene prostore, eventualno za terase. Da. Sad recite mi, ima i prirodnih materijala, videli smo drvo dole. Da, to je koren loze. Da. A ovi ukrasi... Ostali? Oni su rađeni na biber crepu i u neku ruku su reciklažna umetnost, jer koristimo pebble tehniku, kanapi koji su tu su reciklirani. Biber crep je svakako osuđen na bacanje, tako da idemo i u tom smeru očuvanja. To možemo nazvati zidnim dekoracijama. To jesu zidne dekoracije, mada se mogu staviti i dole na terasi, sve kako... Ti kolege, je li to ima veze sa Feng Shui-em ili možemo sami da izaberemo? Možete sami da izaberete, pošto je ovo naš brand. A, dobro. Kristina, moram da vas pitam, koliko, na primjer, vremena treba za ovu jednu fontanu u kutiji, ja bi je tako nazvao, koliko to treba da se napravi? Grnčarija se pravi pa se peče? Da. Kutija je gotova, kupljena od kolege koji izrađuje kutije. Sama izrada traje 5 do 7 dana, u zavisnosti od toga koliko je toplo zbog procesa sušenja elemenata, jer bukvalno sve ovo je ručno rađeno. Bukvalno je sve ručno rađeno. Sve ručno rađeno, znači. Tako da... Tu postoje neke pumpe ili elektromotori unutra što rade pokreću? Pumpa je kupovna i nije od prirodnih materijala. To su pumpe koje se koriste za akvarijume, različite potisne moći. Tako mora da bi. Dobro. U Novom Sadu, svi vas znaju, oni koji ne znaju sad će saznati preko Šarenice pa će doći kod vas. I mogu doći na noćni bazar sljedećeg petka i vi ste pozvani. Sljedećeg petka noćni bazar? Noćni bazar. Kad kreće, u jedan noću ili? U 6 do 12. U 6 do 12, dobro. Uzem ovu vodu malo pa se osvežim u našem studiju. Ali idemo, model za slike postoji. Nisi model, draga moja? Nisam model. Supruga je model. Aha, dobro. Možda sam i ja nekome model. Dalje fontanu, samo i vodu od ovog platna. Dušane, dobar dan i dobro nam došli. Dušan Milojković, slikar. Nadam se da ste zadovoljni ovim umetničkim prostorom koji smo za vas danas osmislili u Šarenici, kao u nekom ateljevu. Bukvalno tako. Pre svega, zahvalio bih se vama na pozivu. Je li vam ne smeta da stvarate danas energija kod nas, muzika, priča? Ne, meni to prije čak dosta umetnika ima tremu kad slika pred publikom, a meni je sve... Vama je u redu. Ne, meni je okej.
Vi ste se izolovali, pa šta vas briga šta je tako, okolo? Ja sam skoncentrisan na sliku. Zaista je supruga bila model. Videli su gledalci i slikamo vas, mi vas slikamo, odnosno naše kolege kamermeni tokom cijele emisije. A vi šta slikate? Hoćete da ustanete? Tako ajde da. Da ustanete, da pokažemo zajedno gledalcima, da okrenemo. E, iznenađenje. Nadam se da je uspjelo iznenađenje, jer zna supruga da vam je bila danas inspiracija. Tu je ona. Tako blizu. Je, ona je tu. Moja supruga zna da je ona moja najveća inspiracija. I naravno, jer ljubav je uvek inspiracija. Tako je. Jeste znali da će ovaj uvek biti nekako sa četkicom, sa bojama, sa štafelajima? Ste li znali da ćete ovako završiti? Ja sam krenuo da slikam profesionalno pre 15 godina otprilike, ali crtam od deteta, mislim, kao i svaki umetnik ili muzičar koji je krenuo. I samo sam to vremenom usavršio i naravno još usavršavam. Nema tu kraja, je li tako? Nema kraja, naravno. U tom procesu i učenja i inspiracije. Tako je. Vaše slike krase brojne kafane u Nišu. Tako je, da. Ali otišle su i van granice i vašeg grada i Srbije. Tako, ja sam naslikao preko 4000 slika otprilike i dosta slika. Bravo. Sam iz inostranstva isto slao. I htio sam samo da kažem da se moje slike mogu videti trenutno zbog ove situacije samo u mom ateljeu u Nišu uživo, ko hoće da ih vidi. I u Šarenici. Tako je, naravno. I na Instagram i Facebook profilu Galerija slika Milojković. Lepo. Samo još nešto da vas pitam. Dokle ste najdalje poslali neku sliku? To Amerika bila? Da, slao sam par slika tamo, da. Dobro, evo drživam ovoj pesnici ekipa Šarenice da širom sveta uživaju u lepoti vaših slika. I pozdrav za suprugu, naravno. Hvala. Aleksandra Tadić još jednom. Što mi se usne više nikom ne daju, pitaju me u...
Hvala, Aleksandra. Što se smeješ? Pa, smejem se zbog toga što sam htio da napravim rokadu ovde da zbunim režiju ko gde sedi. Dobro, tako ali... Je. Ali stavili ste moju dragu Stanu Vuković pored mene, tako da... Ali navikla je ona na razne ove rokade i promene. Da, i, ali, tada, da najavimo ko su gosti, može? Izvoli. Ajde, Vladimir Tonković, dobar dan, Vlado, novinar, osnivač Sport Fema, je li tako? Tako je. Pokreta i portala, Sport Fem. Tako to odmah Fem, Femini, znači žene. Ženska. Bez žena, ništa. Tako je, ništa. Kao što je, na primjer, Stana ništa. Vuković, naša bivša reprezentativka u rukometu. Hvala. Bolje vas našli. Ni bez žena, ni bez gitara. Ni bez muzike, naravno. I ni bez Ljubice Lasić ovoga puta. Dobar dan i dobro nam došlo, pa ćemo u gitar artu, normalno. Čemo krenemo od Vlade. Sa pitanjem, da li znaš, Vlado, da na prenosima i uopšte kad se o sportu priča, ženski sport je potpuno negde sa strane, mnogo više ljudi gleda utakmice u kojima igraju muškarci, bez razloga zaista, ali tako je, popularnost je takva. Međutim, ti si to rešio da probaš da okreneš. Tako je. Upravo to dugogodišnje novinarsko iskustvo me naučilo i shvatio sam iz tog iskustva da su žene slabo zastupljene, sportiskinje, nesrazmerno rezultatima koji prave, uspesima, medaljama, trofejima, jer kao što je jedan od naših slogana glasi, njihove medalje ne vrede manje od nego one koje osvajaju muškarci. Zato smo kao pokret za jednakost i ravnopravnost koji se zove Istismo, kao prvi veliki projekat pokrenuli portal sportfem.rs. Gde se bavimo u roze, isključivo... Boji. Tako je. A, normalno. Tako je. Bavimo se isključivo promocijom ženskog sporta. Znači, sport nema rod, da nekako tako se odmah pozicija. Trebalo bi da nema, ali je činjenica da su muškarci daleko više zastupljeni, neuporedivo. To su brojke koje ni ja sam nisam bio svestan dok nisam skroz uplivao u to koliko je to nesrazmerno. I zato smo rešili da damo šansu svim devojkama, od njih od amaterskog sporta do profesionalnih, do legendi poput Stane. Mnoge devojke koje igraju u najvišem rangu takmičenja kod nas, u fudbalu, odbojci, košarci, su prvi put na našem portalu, verovali ili ne, dobili priliku da daju izjavu, da intervju, da neko čuje za njih, da pročitaju izveštaj o svojim utakmicama, što je neverovatno. Tako da kod nas možete da pročitate razgovore sa njima, sa našim proslavljenim sportiskinjama koje su internacionalke, reprezentativke, ali i sa legendama poput Stane. Da. E, sad, samo da mi još nešto obećaš. Sad će Evropsko prvenstvo za žene. Molim te da bude nešto na sajtu da mogu da naučim, pa da u prenosu kažem kako znam. Pa potrudit ćemo se svakog dana da nešto novo, tako je. Hvala. Stano, je li ovo sad istina? Je li mi stvarno, javnost, pa možemo mi da se svrstamo, vas volimo 10 dana kad osvojite neke medalje na takmičenjima. A o muškim tim uspesima se priča u svakom restoranu, u svakoj kafani, u svakom društvu, kako je bilo kad je bilo, a vaše sve medalje koje su sjajnije od mnogih se brzo zaborave. U čemu je što se? Jeste, istina je, ali posle nekog vremena ipak se vratimo na te medalje. Ja moram, eto, da sad se me posetili, u decembru prošle godine je bilo 30 godina od osvajanja srebrne medalje u Seulu, znači ženske rukometne reprezentacije. Spremala se neka mala proslava, međutim, korona je to odložila, tako da je to tada, taj ceo decembar, bilo aktuelno. I sada, kada devojke su moje osvojile i 2012. medalju, pričalo se, priča se s vremena na vreme, ali mnogo manje nego kada muškarci donesu medalju. Kako to da menjamo? Da li je ovo jedini način tako putem medija ili možda da se organizuju, ne znam sad, i neke tribine ili da se ide, da se traži pomoć za ženski sport u bilo kom vidu? Pre svega medijski, pa onda i kako drugačije može? Vladimir je pokrenuo jednu predivnu stvar. Posećenost i sve moje drugarice, poznanice, svi čitaju njegove divne tekstove i o mojim nekadašnjim saigračicama, a i o devojkama koje danas igraju rukomet. Mnogo su srećne što su, što kaže Vladimir, prvi put su dale intervju na njegovom sajtu. Zastupljeno je medijski, ali mnogo manje. Malo je u ovim dnevnim novinama, sem sportskog žurnala, manje se piše o ženskom sportu. Mislim da ja apelujem, ako može, malo više da nam daju prostora, ali svi čekamo neku medalju, neko slavlje, neki balkon i onda je to po 5-6 strana. Nadam se vrlo brzo pa da će nas posle 10 dana to već ove tvoje košarkašice obradovati i da ćemo se radovati. I duže pamtiti. I duže, da. Ljubice, gitaru podjednako sviraju i dame.
i muškarci. Na moje veliko zadovoljstvo. Malo više dama u poslednje vreme. U poslednje vreme ja mogu da kažem da statistika ide na račun dama. Mi ove godine imamo na festivalu jednu divnu mladu našu gitaristkinju koja će imati solo koncert, tako da se radujemo da podjednako možemo da najavimo i gitaristkinje i gitariste. 22. po redu. Gitarist. Lepo će početi ovaj jun u Beogradu. Hoće, mi se radujemo da imamo priliku da organizujemo 22. Guitar Art Festival. Počinje 1. a završava se 5. juna. Tokom 5 festivalskih večeri imamo 8 koncerata. Pripremili smo zaista raznovrstan program. Počinje festival Veliko otvaranje sa dugo očekivanim italijanskim koncertom 40 Fingers. Vidimo da vlada veliko interesovanje, međutim pratimo sve mere koje su propisane, imamo ograničenje, veliko interesovanje za ovaj italijanski kvartet. Zaista su spremili spektakularni koncert, jer oni su bili i prošle godine u Beogradu i njihov koncert je zapravo otkazan, tako da su i oni sad već poprilično željno iščekuju da se susretnu po prvi put sa beogradskom publikom. Nastavljamo u Domu omladine. Ovog puta imamo priliku, i to je naša želja za ovu festivalsku sezonu i godinu, da predstavimo mlade talente Srbije svetu. Po prvi put imamo zadovoljstvo da čak troje mladih talenata iz Srbije svira na Guitar Artu. To je Vuk Vukajlović, Nikola Jelačić i Amalija Miller, koja će nastupiti zajedno sa gudačkim orkestrom Arki s dirigentom Predragom Gostom. I srećni smo zato što imamo priliku ne samo da svetu dovedemo u Beograd, već da svetu prikažemo naše najtalentovanije gitariste. Jedva čekamo. Mnogo hvala što si bila. Hvala i vama. Naravno, najlepša pozivnica uvek je muzika. Ovoga puta Vuk Vukajlović, inače pobednik takmičenja Virtuozi i jedno kaladži skoro na gitar. Divno. Hvala, Vuče.
U nastavku Šenice stiže nam glumica Borka Tomović, bit će sa nama u studiju. Princeza. Tako je. A stiže nam i Radoslav Zelenović. Slavimo 50 godina njegove karijere. Pričamo priče iz kinoteke, ali i iz jednog arhiva. Ostanite uz Šarenicu, ali pre svega toga. Reklam. Da li se slažeš da za nas koji smo odrastali uz program Televizije Beograd iz tadašnje filmove i serije, mi smo jednostavno imali jedan čovek, jedna koja je film. Jeste. I to je naš gost. Jeste, to je naš gost i evo čestite mu ekipa Šarenice 50 godina karijere, mada on kaže nisu važni brojevi nego kilometraža. U stvari to je rekao Indiana Jones, ali ste ga vi citirali. Tako je, nisu važne godine nego kilometraža. Radoslav Raša Zelenović, gost Šarenice danas i dobro nam došli, evo i ovako zvanično. Bolje vas našu. E sad, dugogodišnji direktor kinoteke, je li doskorašnji upravnik arhiva? Da. Iako još uvek tu doprinosite. Ta moja karijera je tih 50 godina, ako izumim ono što sam na Kosovu bavio se muzikom, pa znao dobro kostime Kosova, pa sam bio asistent na kostimografa na filmu Vuksa prokletija, daleke 67. godine. 68. godine kad sam došao u Beograd, malo sam bio kinoamater. Onda sam bio urednik filmskog programa Doma omladine Beograda do od 71. do 78. Od 78. do 92. sam u ovoj kući, tad se zvala Televizija Beograd, bio urednik filmske redakcije. Od 92. do 2016. sam bio direktor Jugoslovenske kinoteke i od 2017. do 2020. upravnik audiovizualnog arhiva i Centra za digitalizaciju Srpske akademije nauke. Ostavili ste tu veliki kulturni zalog i još uvek radite na toj, kako kažete, digitalnoj karti sam. Taj posao sam završio sticajem nekih porodičnih stvari, ali, znate, ljudi, pre svega svi mi koji smo bili u prilici da radimo nešto što nam je bilo hobi, pa se pretvorilo u posao. Zamisli, gledaš filmove, pa to posle ti postane posao da gledaš i dalje filmove, a za to primaš platu. Svi smo mi na neki način vezani za tu struku, rekao bih, doživotno, jer od samog nastanka iz 92. godine kad sam iz kinoteke na opšte iznenađenje svih iz Televizije Beograd došao u kinoteku, pa nam je to kao bilo malo, nego smo Blažo Perović i ja napravili festival, međunarodni filmski festival na Paliću. Čitava zemlja zatvorena, ne može ništa da prođe. E, ima u narodu, jedna kaže, to samo majka može da voli, tako ga nešto pokuša da uradi. I taj festival je nešto što, kao i svi festivali, ja sam 30. godina bio na Festu i na raznim drugim festivalima, nešto što te stalno prati. Dakle, ti si na ovaj ili onaj način u filmu, sa filmom. Bio sam se zakleo da ću da napišem knjigu kako su nam otimali kinoteku i počeo da radim na tome. I kad sam počeo da slažem dokumentaciju, sam shvatio da postoji jedan fantastičan period koji apsolutno ne sme da se preskoči. To je televizija. 78. 92. Nastavno to šta smo mi radili u tada u televiziji, bila je Jugoslovenska radiotelevizija. Dakle, televizija je bila neka vrsta lakmusovog papira kako se raspadala zemlja. Te zajednički dnevnici, te zajedničke ovo, te pustim film titulovan ćirilicom, direktor Zagrebačke televizije izađe pa se izvinjava gledaocima, nećemo više nikad i tako dalje. Dakle, ona jeste bila to. I mislim da taj deo iz aspekta filmskog programa koji je bio veliki program, masovan program, da ne govorimo, ne znam, te festove premijere, te crtani film u 19. i 15. Karika Kona 10. pa maraton i sve to što je bilo, je nešto što je ostavilo dosta traga, rekao bih, jer se pre svega jako pazilo šta se prikazuje. Ali pomenuli ste kinoteku i je li vam zgrada, nova zgrada kinoteke, da kažemo, neki vrh, što bi ovi klinci danas rekli. Nešto što je najveće postignuće u... Evo gledamo upravo. Pa ona je... Pa jeste, ispada nekako tako. Jer to je bila jedna ruševina koja je bila fantastično mesto za snimanje horror filmova. Jer je sa svih strana... Bez efekata. Ma bila voda, odvojilo se jedno krilo... I Nebojša Čović, koji je tada bio gradonačelnik, je u stvari nudio nešto drugo. On je nudio Muzej Jugoslavije. I ja odim kažem, Nebojša, tu nema sala. Kako nema sala? Pa kažem, nema bioskopska sala, kako mi ćeš kinotek?
Hoćeš da ideš u onu ruševinu tamo hoću. Izvodi ključeve, Kašan mi je predao ključeve, pa se bori. I to je potrajalo, jer 1995. godine smo dobili zgradu, 2000. godine zgrada nam je uzeta, jer je smatrano tada iz Savezne direkcije za imovinu da je za državu, zajednicu državnu Srbije i Crne Gore, mnogo bolje da to bude robna kuća firmirane robe, nego da bude kinoteka, jer takvih kinoteka kao što je naša veliki, svaki grad američki ima po 4-5. E onda smo mi shvatili da čovjek misli na video klubove. Pa smo onda Sandra Perović smo zamolili, pa smo stavili jednu kutiju 35 kg gde su filmovi, naslagali 60 videokaseta da bismo objasnili da to nije uopšte to. Dakle, 2000. godine smo prosto tužili smo državu. I sudili smo se sa državom 6 godina i 2007. godine smo dobili spor sa državom, vratili su nam zgradu nazad i mi smo 2011. godine uspeli da uđemo u zgradu. Tako da ta silesija materijala koja postoji u Jugoslovenskoj kinoteci, ne zaboravite, to je jedan od pet najvećih svetskih filmskih arhiva. Da. Ti brojevi arhivski koji su bili kamera Lumière, štab Charlie Chaplina, carska panorama, odjedanput su postali dostupni javnosti. I jako sam zadovoljan i srećan. Osećam se prosto polaskanim i sam da je ove godine Muzej Jugoslovenske kinoteke proglašen za najbolji muzej u našoj zemlji. Mnogo vam hvala. Hvala vam na svemu što ste učinili i hvala vam što ste danas bili u Šarenici. Ovo je aplauz za ovaj 50. rođendan karijere. Pa znate šta, ako sad već... To je prvih 50 samo. Samo prvih 50, ako se već zahvaljujemo. Dakle, ja se zahvaljujem i vama, jer često sam bio gost u vašoj emisiji. I bit ćete. I mislim da je strašno važno za institucije kao što je recimo kinoteka ili te kulturne institucije koje mogu da dobiju svoj prostor na televiziji. Ja vrlo dobro znam šta znači prikazivanje filma na televiziji, pa nemoj da se lažemo. To je nešto što je jako važno i neophodno. Pošto vi to radite tako kako radite, jedno veliko hvala od mene. I vidimo se na Paliću 17. jula. Tako je. Hvala vam. Na festivalu. Merima Njegomir. Oh,
čula da bol boluje lijepa Anka? Čula. I gde su, šta je rešenje? Borita Ivanova. Ne, ne, Jovanova. A ovo mi Medović je omiljena pesma. Nisam to znao, nego ja i govorim. Sasvim prirodno. A boga mi i princeza je pevužila ovde kod nas u studiju. Borka, dobar dan i dobro nam došla. Dobar dan, hvala na pozivu. A što princeza? Princeza od pre neko veče s jedne divne premijere. Matrora u čizmama. Tako je, premijera je bila pre neki dan i eto sada počinje život ove jedne divne i uzbudljive i nove predstave. Iako je to predstava koja je odigrana nebrojeno puta, u smislu ima 250 izvođenja, evo, posle 10 godina igramo je ponovo. Tako da to je divan dramski tekst Igora Bojovića i koji je dobio Sterinu nagradu inače, ali evo sada je potpuno nova podela glumačka, novo ruho. Baja ga radio muziku. Gde igrate? Igramo u Ustanovi kulture Vuk, koja nam je privremeni dom. Da, već dugi niz godina privremeni dom tamo igramo. Boško Buha ili što bi rekli Škobo Habu. Sećaš se, bili su nam i Igor, bio nam je Nesene Nadović, Miloš Lalukin, pa smo onako rekli malo hip-hop rock varijanta. Tako ima svega, zaista. Onako je prilično, jer čini mi se prilagođena novim generacijama, tako da to je nekako prosto ne može biti sve, da kažemo, nekako mora se ići u korak s vremenom. Tako da mislim da ova predstava prilazi novim generacijama, ponovo im priča jednu divnu priču o odrastanju i sazrevanju jednog dečaka koga je, jako je otac napustio, on je njegov negde dobri duh sve vreme i pomaže mu da sazri. Tako da on se zaljubljuje onda u princezu koja je u stvari čezne za ljubavlju sve vreme i na kraju eto, dođe do jednog happy enda. Pa divno. Borka, i predstave, i filmovi, i sve i svašta, ali Plava ptica i Borka na RTS-u. Tako je. Je li jubilej? Jubilej, eto, ovo je zaista, da. Koliko? Da, mogu da se pohvalim da je ovo 10. godina, što u stvari Plavu pticu čini najdugovečnijom emisijom Dečije redakcije. Pa srećan rođendan. Srećan rođendan. Hvala, hvala. Da letite još dugo, dugo, dugo. E, da, da letimo. Znači, u stvari, taj jubilej ćemo slaviti u oktobru, tako da, eto, nadam se da ćemo se tim povodom videti ovde, ali to je jedna izuzetna stvar. Posebno što mi je ono što je zanimljivo, što dečija, da kažem, interesovanje za emisiju ne da ne jenjava, nego se nekako i povećava. Povećava se svakom novom generacijom, tako je. Da, da. I deca tako imaju razne zahteve od nas. Evo, od sad smo bili u državi na Uru, za koju verujem da ni vi, ni mnogi naši gledalci nisu čuli. Evo, ja sam prvi put čula, moram da priznam, ali eto, to je bila dečija želja da idemo na Uru. Na Uru. Dobro, lepo, vodi nas u Na Uru. Da, da, da. Ali tako je, tamo smo igrali našu Buhinu predstavu, ali ovaj Pošteni provalnik, tako da bila su gostovanja sa Pozorište Boško Buha ostvarilo saradnju i eto, bilo je divno izvođenje u petak večer. Tako da, evo, ali mogu Mačora da najavim da ćemo imati još u junu mesecu dve predstave, 12. i 27. juna. Tako da, eto, deca će imati pliku s roditeljima tada vide. Hvala, princezo, što si odvojila vreme i došla u Šarenicu. Hvala i vama. Sa ekipom Plave ptice obavezno da slavimo. Vidimo se u oktobru. Vidimo se u oktobru, eto, da proslijemo zajedno. I pre toga, ako bude bilo prilike. Naravno. Hvala i vama. Mi završavamo. Tako je. I na kraju, kud? Ljubomir Ivanović Gedža. Koji 5. juna ima koncert u Kovačevcu. Za kraj ove Šarenice i nedeljnog druženja, Blaške igre, a mi se vidimo idućeg vikenda. Doviđenjem, prijatelj.